Dobro večer, dragi moji. Hajmo da i večeras ljubav može. Dok ovako sam u ovom slavljeničkom raspoloženju, evo knjiga iza mene, želim da vam kažem da nisam zaboravila na videa o integraciji, da nisam zaboravila na videa koliko je važno da se čovek integriše u nemačko društvo i ovde samo želim ukratko da vam predočim jednu jako važnu situaciju, šta mi se dogodilo ovih dana, čemu sam svedočila i zašto smatram da je biti integrisan u jedno društvo jako važno i zašto smatram da je psihološka podrška na tom putu mnogo važnija od toga koliko vi dobro pričate nemački jezik ili koji ste posao super, mega, giga dobili. Koliko god se mi trudili u ovom, pogotovo ovde na zapadu, da budemo najbolji, danas se trudiš da budeš bolje nego što si bio juče, kada se zaposliš na jednoj firmi, onda razmišljaš da li možeš možda bolje, kada završiš jedan kurs nemačkog jezika, jedan nivo, onda kažeš sebi ok, ajde malo odmori, pa ajde kreni dalje. Ali nikada nemojte zaboraviti da u tom procesu od jedne do druge pobede postojite vi. Postoji vaša duša, postoji vaše srce koja možda treba pauza. I sklop ličnosti koji je navikao na jedan određeni život, kakav smo mi živeli, na primjer u Srbiji, je takav da njemu treba vremena da se privikne na život koji je sada ovde, na primjer, u Nemačkoj koji ja živim. I ono što sam ja doživjela jeste da sam ovih dana bila zaista tužna. Bila sam tužna jer sam osetila po prvi put od kada sam ovde da nisam prihvaćena u to društvo onako kako sam ja mislila da jesam od strane nekih ljudi. Naravno, ti ljudi mi nisu bitni životno, ali su bitni za taj proces integracije. To je ono što sam ja želela da kažem. Nemojte ostajati nikada na mestu na kojem vam nije dobro. Nemojte ostajati nikada na mestu, i ovde ne mislim samo na integraciju, mislim na svaki životni period. Nemojte ostajati nikada na onom mestu gde vam prvi dan srce kaže možda ovo nije za tebe. Nemojte ostajati nikad na onom mestu gde niste sigurni u sebe. Nemojte ostajati nikad na onom mestu gde vam neko kaže da niste dovoljno dobri ili šta bi morao da uradiš. Znači, to kad čujem mora ovako, mora onako, nemojte nikad ostajati na onom mestu gde plačete. To je poruka ovog videa. Koliko god bilo teško, idi dalje. Nije jedan posao. Ako sam sad na ovom jednom poslu, pogotovo ovdje u Nemačkoj, možete da nađete posao za 2 minuta. A ako sam sad na jednom poslu i nisam zadovoljna, ja sam sebi rekla, Gordana, daj sebi šansu. Ovo ti je možda poziv od Boga da nađeš nešto 10 puta bolje. Ali ovde nećeš ostati ako ti tu nije dobro. Ako smatraš da se nisi dobro integrirala. I onda dođem do zaključka, ne, ja sam se dobro integrirala, nego sam naišla na ljude koji ne shvataju šta znači biti u tuđoj zemlji. Naišla sam na ljude koji ne shvataju šta znači spakovati svoj život u par kofera i otići negde i započeti svoj život od nule, gde ne znaš apsolutno nikog, gde ne poznaješ nikoga, ne poznaješ sistem, ne poznaješ grad, ne poznaješ kako ljudi funkcionišu, kako ljudi razmišljaju i na kraju krajeva ne poznaješ jezik, ono što je najvažnije. Znači, u Nemačkoj je najvažnije poznavati nemački jezik. Manite se svakakvih gluposti kojima vas ovih dana bombarduju, da je najvažnije imati dobar posao. Apsolutno ne. U Nemačkoj je najvažnije znati nemački jezik i biti sam sebi najviše podrška i raditi stvari lagano. I kada ti ljudi koji vas vređaju što ne znate nemački jezik, kada ti ljudi koji vam kažu možeš nešto bolje, moraš to ovako, kada vas ismevaju možda što nešto niste dobro radili, kada ti ljudi spakuju isto svoj kofer, svoj život u par kofera i krenu put vaše zemlje, da pričaju vašim jezikom, tek tada mogu da shvate što znači integrirati se u jedno društvo. Zato nikada ne zaboravite gde ste bili, odakle ste potekli i šta ste za sve ovo vreme uradili. Pohvalite sebe i reci sebi, ok, sad sam na ovom nivou, sutra mogu da budem već na ovom nivou, ali neću da trpim nešto što mi ne prija. Nadam se da sam bila dovoljno jasna. Ljubim vas. Ćao.